centralnom magazinu u Beogradu šaljemo prvu pomoć. Ovo je reakcija opštine Pirot na situaciju koja se dešava u Srbiji, a to je velika poplava, velika nesreća našeg naroda i zaista se osjećamo sa tim ljudima, imamo kontakte sa njima, znamo koliko im je teško i na ovaj način želimo makar malo da ublažimo njihove muke. Šaljemo neke najosnovnije namirnice kao što je voda, mleko, hrana za bebe, sredstva neka za higijenu, a naravno spremni smo ukoliko to bude bilo potrebno da pružimo još neku materijalnu pomoć, a naravno i pomoć u ljudstvu ako centralni štab iz Beograda ima bilo kakve probleme.